Koliko godina se poznajemo i svake godine ljude iznenadi broj na tvom rođendanu, kao da se ne sećaju koji je broj bio prethodne godine. Jel tebe iznenađuje taj broj? Pa ne, ja uvek napravim spisak i pozovem uvek sve moje prijatelje i kolege. Sada sam napravila i rođendan i promociju. 10 dana su mi čestitali svi rođendan, zato što sam slavila 31. a rođendan mi je 2. juna, pa sam slike objavila malo kasnije, onda tako 10 dana sam slavila rođendan. Dobro, ali kažem, broj godina nas iznenadi, kao da ne znamo koliko imaš godina. Ne, pa niko ni ne zna, eto, svi mi daju, malo pre su mi rekli kao da sam devojčica, ali hvala na tome, baš mi je drago, kad čuje koliko imam godina, nije mi dobro. Za tako malo godina, eto ja ću sada kažem, za tako malo godina stvarno si napravila dobar posao i evo, nova pesma kao najava albuma, odnosno novog albuma Ja ne pijem, mama, stvarno, nešto opet drugačije od tebe. Jeste drugačije, ali sam i dalje ostala u tom nekom svom folk fazonu. Nove saradnike imam, pored mog kuma Saška Nikolića priključio nam se i Dejan Kostić, tako da to je bila njegova ideja i super je ispalo zaista. Ja, znaš što je čudno, promocija albuma, gde su ostale pesme? Biće, ja sam snimila par spotova, imam još par da završim i onda će sve do kraja avgusta da izađe. Kada su pevačice u pitanju, ono što je pitanje svih novinara su ti koncerti. I izgleda da je to sad postao trend i uopšte ono po čemu bi se neko izdvojio, a to je, ja sam imala koncert u areni. Pa dobro, svakako to je veliki zaloga i ja čestitam svima koji naprave koncert i koji se usude da naprave koncert. Svaka im čast na tome i imaju svu moju podršku. Ja ne pratim te trendove, ja sam neko ko je ceo život svoj i kada budem ja smatrala da je vreme za to, tada ću i napraviti jedan veliki koncert. A košta to mnogo i živaca i možda čak i novca? To kad, ne, to kad kažeš da si svoja. Pa naravno da da, svoja i ja sam neko ko je sam sve ulaga u sebe i koji sam sve ulaže u sebe bez ikakvih sponzorstva i bilo čega. Tako da svakako da košta, evo i sama kažem koliko sam bankrotirala posle albuma, ali eto, leto je radno, bit će sve kako treba. Dobro, to i Nataša kaže mene, ja sam bankrotirala sa tim koncertom u areni. Ali ono što je kod tebe potpuno drugačije, to kažeš, ja sam sve sama. Koliko su tvoji roditelji ponosni na to što si ovde gde jesi i to zahvaljujući tome što se nisi dala, što si radila sve onako kako si htela, nekad si i pogrešila, ali opet niko ne može da ovako uperi u prst i kaže, ja sam joj pomogao ili ja sam ovo radio za nju. Pa ne postoji takva osoba, sem podrške koju sam imala od prijatelja i od porodice, prvenstveno, ne može niko da mi pokaže prstom da je nešto mi pomogao, da mi je dao i slično. I to mi je najveći uspeh i najveća pobeda iskreno od svega, jer svojim radom i trudom sam sve postigla. Roditelji su naravno preponosni. Često odlaziš u svoje rodno mesto i to je nešto na što si takođe ponosna. Mali je broj ljudi sa estrade koji će tako ponosno da govore odakle su, kako su živeli pre toga i ja mislim da je to možda i jedan od razloga što ljudi tebe doživljavaju kao svoju i koliko god da ti imaš taj stav i provokativno oblačenje, nekako svi kažu naša Aleksandra. Jeste, ali nije to neko provokativno oblačenje da se ja sad skidam, ne znam, gola, ali volim kao mlada devojka da se obučem, je to i tako mladalački. Ali, šta si me pitao? A to, kao, često pominješ to i malo će ljudi reći i biti ponosno na svoje poreklo, uvek se trude, ljudi se strade da to ulepšaju. Pa nemam ja problem s tim, ja odem kući i pomažem i roditeljima i budem tu za njih šta god im treba, do duše oni me štede, ništa ne dozvoljavaju da radim, ali ponosna sam i uvek rado odlazim i to se nikada neće promeniti. Pošto si bankrotirala, to znači da neće biti kupovine neke nove nekretnine, jer ćete uskoro proglasiti kraljicom nekretnina. Malo, pa negde izađe kao kupila još jedan stan, kupila ovo, kupila. Jeste, ali ja ne volim da govorim o tome, nekako ljudi to saznaju i nekako dođe do medija, što meni iskreno ne prija, jer ne bih volela da se priča puno o tome šta sam kupila, kako sam kupila, kupila sam svojim trudom i radom, ali ne bih volela da se to stavlja u prvi plan, nego moje pesme i pevanje, to je nešto
što to je, eto da kažem, to su plodovi rada. Ali to nije upitno, ti si devojka koja, evo sad u ovoj sezoni, ja mislim od 7 dana ti ćeš imati 6 radnih, pa možda čak i radno pre podne tog 7. Istina živa, istina, ovaj leto je baš radno i prebukirano. Razmišljala sam negde da pobegnem na 5 dana, ali teško, Boga mi, teško, teško, baš teško, jer ovaj, svake godine dolazi sestra kod mene i bude tu sa mnom i svake godine idemo negde na odmor. Ja sam te kredite ispucala kao. Bila sam i snimala spot u Dubaju, snimala sam spot u Firenci i ja sam baš se naputovala i poslovno i privatno i ovako i onako, tako da ovaj, šta znam, vidjet ću, potrudit ću se makar 5 tih dana ako budem mogla da nađem. Dobro, mnogi su se pitali otkud fotografije, te iz Pariza, te iz Firence, te iz Dubaja. U stvari, to je bilo sve zarad posla. Ajde, malo tu bilo odmora. U Dubaju, da. U Firenci smo snimali 3 dana i ovaj, nije bilo odmora. U Dubaju sam odmarala, ostala, snimili smo jedan dan u pustinji i to će biti i sledeći spot i pesma koja će izaći, Nož u leđa. Tako da, ovaj, ostalo, pa uglavnom kad idem da pevam negde, ja se slikam, okačem slike i tako. Dobro, ja ću se opet vratiti na te nekretnine, ali samo hoću da ti dam paralelu kako su pevačice 80-ih, koje su bile popularne, ulagale u nekretnine i to im se isplatilo i u vreme korone i kasnije. Nekako svedoci smo da je ova korona bila u jednom trenutku za pevače najgora, i onda je to bio razlog zašto se opet pisalo o tim pevačima iz 80-ih koji su znali kako da ulože svoj novac, tako da ti to pametno radiš i na kraju krajeva, kao što si rekla, zaradila sam, pa 7 radnih dana ako ne možeš da zaradiš za jedan manji stančić, ko će drugi ako nećeš ti? A naravno, ovaj, slažem se sa tobom. Što se tiče korone, stvarno je bilo teško i naporno, sva sreća pa sam imala ušteđevinu i nešto sam, onaj, što bi se reklo, stavila sa strane. Tako da, tako sam živjela ja i moji roditelji, hvala Bogu, sve to je za nas. Što se tiče stanova, bit će ih još, nije da neće, ali ovaj, sada mi je fokus i prioritet album. Album će svakako biti poseban, kao što je bio i taj prvi, napravila si ga za svoju dušu. Kada niko nije izdavao albume, ti si onako rešila, e, ja ću sad za svoju dušu da izdam album. Posle toga su mnoge koleginice umesto singlova krenule da izdaju albume. E, ti sad ovaj novi... drugi album. Da, kao drugi album i pretpostavljam da si ponosna na sve to što si uradila i da kažeš, ljudi, ja sam zaslužila, ja sam radila, pa i ako udarim, udaram svojom glavom. Slažem se. Ovaj, ja sam o tome i govorila i dok sam se takmičila da sam, kad sam ispadala, da su mi drugi birali pesme. Kad sam prošla, kad sam ušla u to finale, ja sam sama birala, pa i što kažeš, kad sam pogrešila, pogrešila sam sama, pa mi nije žao ovako, slušaš ovog onog, nego dobro, bila sam dete mlada i prosto sad je sve drugačije. Sve se završilo, album će izaći, e sad može da se posvetiš i tom nekom drugom životu, a to je ta emotivna strana. I uopšte, koliko ti je to... sada mi nije, da, eto, ni u malom mozgu. Prioritet. Pa nije mi ni u malom mozgu sada, o tome ne razmišljam, prosto ne treba ništa siliti, ni tražiti, prosto će samo da se desi. Ja smatram da sam ja zaslužila da mi se desi prava ljubav i to će se desiti kad tad. Ovaj, ta neka posebna osoba će doći kad tad u moj život. Sada mi stvarno nije ni fokus, ni prioritet. Prioritet mi je da sve ovo završim kako sam počela, da sve ispadne dobro i onda ću moći da se posvetim sebi.